Kad je bila ta frka u Omčarima, je se tad malo uplašio? Zato što je neočekivano, naravno, bilo... Prvo sam mislio da je skrivena kamera i da je neka sprdnja, da neko zeza naš. Međutim, vidio sam da je đavo odnošao. Jel'a? Da je počelo sve da me peče, tako da... A što je to, suzavac je bačeo? Pa nije klasičan suzavac, to je više bila neka tečnost, što je mnogo jače. Jer mene je 5 dana pekla koža posle. Jel' moguće to? Da, nevjerovatno. Ja se izvinjam. Znači, ja sam bila verovatno unutra. Čula sam nešto načelo, ne znam šta se desilo. Mogu ukratko samo da znam, baš me zanima. Krenuo je na svirku, na nastup i prestreli su ih neki ljudi. Tako je. Napad, suzavac, tuča i to smo mi dobili info da je Darko hospitalizovan, ali hvala Bogu, sve je bilo u redu, ali kao što čujemo sada da je bilo zaista žestoko. I šta je razlog? Jeste uopšte uspeo to da provališ? I dalje ne znam šta je razlog. Jeste uspeo da nađeš ljudi? Jeste uspeli da to rešite? To sam prepustio ljudima koji to rade, znači naravno policiji koja to završavaju, tako da neću se mešam ni u šta jer nema razloga da se to desi, ne znam zašto uopšte desilo. Da, je li vam bila priča da si dužao nekom pare? To su čiste gluposti. To su gluposti da nema dalje. Pa ja isto mislim, zaista mislim... Stvarno sam stvarno nekom dužan, znam gdje bi mogu da pokucam, da pozajmim, da dam tim ljudima, tim kojima sam navodno dužan. Ali s obzirom koliko ti radiš, ja ne znam koliko bi ti trebalo da budeš dužan da... Hvala Bogu i radim dosta i da je stvarno došlo do toga da sam stvarno dužan, pokucao bi na vrata gdje znam da mogu da pokucam, da zamolim da mi daju pare, da odnesem tamo tim navodno ljudima kojima sam dužan. Znači ništa to? Nema to veze s mozgom uopšte, to je čista glupost.